Revitalizacija vodnih i vlažnih staništa u specijalnom rezervatu prirode Obedska bara je projekat koji finansira Evropska unija i to realizujemo u saradnji sa Društvom za zaštitu i proučavanje ptica Srbije. Provodi ga UNDP u partnerstvu sa Ministarstvom za zaštitu životne sredine, vladom Švedske i Švajcarske i Evropskom investicionom bankom za razvoj. Inače, javno preduzeće Vojvodina šume u okviru redovnih aktivnosti sprovodi aktivne mere zaštite na Obedskoj bari. To su prve svega izmuljivanje i košenje vlažnih livada. Sad bi neko pitao zašto kosimo vlažne livade, zato što tu ima invazivnih, agresivnih vrsta koji potiskuju autoktone vrste. Znači, smanjuje se biološka raznolikost, biodiverzitet. Sad ćemo to da uradimo sa bivolima na 25 hektara, pa smo zaokružili 25 hektara sa električnim pastirom. Upravo gradimo štalu, kupili smo 9 bivolica i jednog bivola i oni će to da urade, a mi nećemo biti potrebna ljudska snaga da bi se to uradilo, pa će u nadi da ćemo tako dobiti nove vodene površine koje su privlačne za ptice. Imaćemo i doseljevanje ptica koje do sad nisu možda živeli i tu, a druge strane će biti bivoli i atrakcija za turiste koji će da posećuju u budućnosti Obedsku baru. Radi se o 100.000 evra budžeta projekta, a pola će da obezbedi javno preduzeće Vojvodine šume kroz obezbeđivanje drvne građe, izgradnje štalu, električnog pastora. I jako bitna stavka je da će to sve da čuva jedan lokalni stočar, biće poveren lokalnom stočaru, tako na prirodan i tradicionalno način ćemo da vršimo uklanjanje invazivnih vrsta sa Obedske bare, za tih 25 hektara.